Trenutna epidemiološka situacija u Ivanjici je mirna. U COVID ambulanti je sve manje pacijenata, a od 150 testiranih u proteklom periodu samo jedan test je pozitivan. Od 1. marta u Ivanjičkoj COVID ambulanti izvršeno je 4677 pregleda, dok iz Doma zdravlja na osnovu kliničkih slika procenjuju da je bilo oko 1200 zaraženih Ivanjičana do sad. Načelnik higijensko-epidemiološke službe, dr. Milorad Ramićanin, kaže da se ne treba opuštati jer je virus i dalje prisutan, a broj obolelih u regionu raste. Virus i dalje cirkuliše među pacijentima, među građanima, tako da opasnost od zaražavanja i dalje postoji. Ja apelujem na Ivanjičane da se čuvaju i da se pridržavaju mera. A mere su proste. Nošenje maske u zatvornom prostoru je sigurna zaštita da se ne razbolite i izbjegavanje velikih skupova. Znači, ja vidim, ponovo će biti svadbi, bit će rođendan i sva. To je veliki rizik. Verujte, sve ove inficirane i obolele Ivanjičane, uglavnom, u 90% slučaja imamo podatak da su bili na nekom od veselja gde su dobili ovu bolest. I neka moja procena da negde od 7, pa možda čak i do 10% Ivanjičana ima antitela. Mi sad imamo brze testove koji jako precizno mogu, ova nova serija koju smo dobili može da kaže da li je neko imao kontakt sa virusom ili nije. Tako da eto, mislim da je to neki procenat koji važi i za Republiku Srbiju. Dr. Dramićanin kaže da je najveći problem to što 90% ljudi ima virus, a da to ne zna i da je zato obavezno nošenje maske u školama opravdano. Ako neko od njih ima virus, a oni ne nose maske, onda šansa, pošto se nalaze u učionici u zatvornom prostoru gde ima 20-ak i više dece, znači šansa da se zaraze je veća, tako da ipak maske moraju da nose. Škole su dobile precizna uputstva oko upotrebe maske, tako da ih ja molim da se pridržava. Još nešto bih rekao što se tiče školske dece. Znači oni tamo ako imaju dete koje ima temperaturu ili ima neke simptome bolesti, oni imaju prost zadatak da to dete dovedu, znači vrate kući, da jave roditeljima da to dete dođe kod pedijatra. Pedijatar onda zna postupak, on će dete pregledati, uradit će analize i na osnovu tih analiza će proceniti da li je to sumnja na koronu ili je. Ako je sumnjivo na koronu, onda će se raditi PCR test. Jer mislim da mnogi nastavnici roditelji misle da svako dete koje se vrati treba da se testira, što je bukvalno nema potrebe za to. Znači ipak lekar proceni koje će dete biti testirano ili ne, jer to zavisi, znači, od kliničkog pregleda. Ako neko ima sinuzit ili gnojavu anginu, ko ima nalaze u krvi koje ne ukazuju na koronu, onda nema ni potrebe da se takvo dete testira. Znači, pedijatar ipak zna i on će odlučiti. Znači, o tome ne mogu da odlučuju ni nastavnici, a ni roditelji. Jeste da su malo neprijatne, naravno, nikom nije prijatno da diše kroz neku masku ili neku krpu koju nosi na ustima, na nosu. Disanje je malo teže nego normalno, ali znate, rizik da se neko razboli i sama bolest je mnogo, mnogo veća šteta nego samo maska. Prema tome, tu nema nikakvih dilema. Maske moramo da nosimo onda kada je to preporučeno. Znači, u zatvorenom prostoru, kad se nađete ili kad razgovarate sa nekim čovekom na razdaljini manjoj od metar i pol ili dva, znači maska je neophodna. Vakcinacija protiv sezonskog gripa počinje od 1. oktobra, a ove godine se preporučuje više nego ikad zbog bojazni od trećeg talasa virusa korona. Imamo najavu od Ministarstva zdravlja, samo ministra, da će od 1. oktobra krenuti masovna vakcinacija za grip. Ministarstvo obećalo veći broj doza nego što je to bilo do ovih godina. Mi smo trebovali za Ivanjicu 2500 doza, do ovih godina, u zadnjih 10 godina smo dobijali samo po 1000 doze. 2500 će biti dovoljno da se vakcinišu one rizične grupe i oni kojima je vakcinacija neophodna. Ako dobijemo, ja se nadam da ćemo dobiti 2500 doza. Međutim, iz iskustva koje ja imam i znanja o zaraznim bolestima, pa ja i ne očekujem, mada se to sa sigurnošću ne zna, ali ja ne očekujem da u isto vreme imamo epidemiju gripa i korone, jer kod infektivnih bolesti i posebno kod virusnih bolesti uvek dominira neka od bolesti. Znači, ako bude dominirao grip, jer postoji sama borba između tih virusa, ako bude dominirao grip, onda će biti manje korone, ili obrnuto, ako bude dominirala korona, onda će biti manje grip. Ne očekujem da u isto vreme imamo nekoliko virusa koji masovno pogađaju stanovništvo, mada kažem, kod ove korone se još uvek ništa ne zna, tako da ne zna čovjek da se zakune
i za ovu bolest ne važe neka pravila koja važe za druge infekcije. Recimo, za sve respiratorne infekcije je pravilo, bez obzira da li se radi o bakterijskim ili virusnim infekcijama, da u letnjem vremenu se one ne javljaju ili se javljaju jako sporadično, da se javljaju s jeseni u nekom hladnijem i vlažnom vremenu. Leti su, za leto je karakteristično da se javljaju alimentarne ili infekcije gastrointestinalnog trakta, prolivi i to, ali međutim, vidite, kod korone to pravilo ne važi. To je klasična respiratorna infekcija, ali se javlja, odnosno čak, mi smo imali mnogo više obolelih u toplo vremenu nego u vremenu zime ili onom rano proleće. Kako se ne bi ponovila loša epidemiološka situacija koja je Ivanjicu zadesila početkom jula, dr. Dramićanin kaže da su dve mere najbitnije – izbjegavanje skupova i nošenje maske.